U Novom Pazaru u toku su Dani dijaspore. Večeras nastupaju umetnici koji su rodom iz ovog kraja, ali godinama žive i rade u inostranstvu. Među njima je i glumica Suada Karišik. Podsećamo vas u dnevniku na njeno iskustvo u radu na filmu Dom za vešanje. Našto? Kote! Kondanela Kote, man predviđa nevjeraka. Jamila! Ovo su scene iz kultnog filma u kome je igrala Novopazarka Suada Karišik. Životni put je nije izveo iz sedme umetnosti, ali je odveo daleko od Balkana. Naravno da se sećam svega, sećam se skoro svakog kadra. Najviše se sećam velikog iskustva o životu i radu sa Romom. Bilo je prekrasno, stvarno, mnogih glumaca više tu nema. Naravno da se i dalje bavim glumom u pozorištu Teatar Hausa u Stuttgartu. Zadovoljna sam, srećna sam, majka sam četvoro dece, srećno udata 21 godinu već i rado se vraćam ovam u našim krajevima i gde možemo da pokažemo šta i koliko mi možemo. Suada se rado seća angažmana na filmu koji smo svi voleli da gledamo. Kaže, u nemačkom pozorištu je zadovoljstvo raditi. Odlučujući faktor je bilo to što sam se udala. Jednostavno sam se udala, požela sam da bude majka, kažem, umeđu vremena imam čerku i tri sina. Sretna sam, zadovoljna sam. Naravno, bio je onaj prokleti rat koji nikom nije doneo ništa dobro osim lošeg. Bilo pa prošlo, hvala Bogu, pomenulo se, ne povratilo se. Ali i dalje se bavim i glumom i pevanjem i u najbolje se osjećam u ulozi majke. Murš! Oj, baktasa! Sik, kao reče, master Sik. Nije pod konac, nego i više od konca. To si apsolutno u pravu, jer tamo mora stvarno, tamo se poštuje disciplina, rad, tačnost i ono što kažu Švabe, njihova omiljena uzrečica jeste Zeit ist Geld, vreme je novac. Znači, sve drugo ne dolazi u obzir, osim oštre, gvozdene vojničke discipline, koju, nažalost, mi uvek nemamo i štete. Nadam se da ćemo je dobiti, tako da ćemo ući u EU, tako da možemo sve tamo kod nas isto videti. Suada se bavi i muzikom i veoma rado nastupa za naše ljude u dijaspori. Kaže, srce joj je puno kada svoje sunarodnike veseljava.